I gde ste, braću, kako je bila danas? Dobrodošli u novi video. Dobrodošli u, znači, nove klipove koje ću raditi sa drugim youtuberima, gde ćemo se takmičiti u udaranju kruške. Takmičit ćemo se i u basketu, tako da... Dobijam te sigurno. Danas prvi naš gost je Kim Is Life. Dobrodošao na moj kanal. A znači, reci nešto o sebi, kako si počeo i kako je došao. Da, na YouTube-u sad će da me prekine na pola 100%. Neće me. Ja sam dugo bavim već YouTube-om i pronašao sam tu sebe, onako mogu da kažem. I sad sam upoznao baš, znaš ono što svi kažu, kao, YouTube mi je dano nova poznanstva, prijateljstva. Jeste, jeste. Ne, ja samo korist, gledam i družim se ljudima iz koristi, to je to. Moj brat, a kako smo se upoznali ti i ja, to je već. Kako beš? Jednom se... Ja sam snimao, znači ja sam snimao u gradu, iskopirao sam tvoj serijal Šta sluša Beograd. I ti si slučajno naišao tad i ja rekao, tamo najde imam Šta sluša Kim. Da, i od tada smo se zgotivili, ja uzem njegov broj, brat. Ja mu se učepio, on ima manje subscribera, ali nema veze. A sad ću ja tebi sad čepio. Tako je. Tako da, danas znači snimamo, smeš da igraš prvo, jel treniraš nešto, ne? Ne, brat, evo ako ne, video sam ovu krošku, ti si udarao u Hrvatskoj. Ja doktor. Nešto tamo, video sam, da, ali ja nikad nisam udarao krušku, ne znam, ali moraš da me naučiš malo i onda ću da te pobedim. Znači, namjerno sam započeo ovaj serijal jer ja prejako udaram krušku i verovatno ću ja da pobedim svakog. A, da, tako ali da ja danas... mislim da bi ti u box meču izdobio. Jel smeš box meč? Box meč? Ovo, to ne znam. To ne znam. Nisam baš dobar tu jer ono, kretnja nogu i koordinacija onako, ali udaram kao Sivonja. Tako da, prvo igramo basket. Znači krećemo, ja ću baciti, ti ubacuš jednu ovde, ja ovde. Igramo jedan na jedan, da vidimo ko će da pobedi, a udaramo tri puta. Klimi, ajde, čekaj. Ubo! Jo, ja ne možem, buraz. Ovo, ja sve! Dobro. Teo rad, nisam znao da sam ovako talentovan, vajti mi nisam znao, bura. Kamera, jesi imaš ovo, to. Zavala mi je, bura. Teo rad, vrati mi loptu, teo rad. Pa zato što sam bacio tebi, jesu. Daj mi jednu. Vrati mi jednu loptu, vrati mi jednu. Koliko se? Koliko? Dobre! Zna se ko je vodi, znači čoda. Ostavi jednu loptu, to, sad šutiramo iz daljine. Čekaj, ostavi jednu. 77, on ima 51. E sad, postoji šansa da me stigne, jer ako šutiramo sa 3 poena, onda dobija 30 poena. Ajmo, ovdje iz ove linije, može? To je za tebe. Aj, brale. I ja i ti šutiramo na isti koš da bi tu bilo. A što ti šutiraš? Pa zato što ja moram na tvoj koš jer je ovde fair linija, ne mogu ja tamo u krivo ću šutirati. Dobro. Može? Ne! Reš! Ajde, evo ti još jedan. Ajde, subscribe sa čovjetnom kanalu svi. Odavde, evo ga. Auuu! E, ovde je koš, druže! Ovde se šutira, e! Sad će vrati pokaže, čekaj. Ja košarkaški, ono, genije. Ajmo. Za malo, dobro. Dobro, dobio si, jel? 77 prema 51, nije loše. Okej, idemo dalje. Sledeći su na redu, znači, tri udarca za krušku. Ovo je sigurno loše, buraz. Ja sam ovo, znači, udarao sam u Hrvatskoj kad sam bio na podcastu. Znate da sam doktor, ono, stvarno sam jak. Znači, gledaj, tehnika je ova, sledeća. Odavde udaraš, zaletiš se, malo čušaš jer je nisko ovo i tebi i meni. Udaraš, znači izvučaš ga iz ramena i iz kuka. Ajde, 893. Okej. Taj skor je 989, možda stignemo to jedan dan. Imam prejav. Evo, 80 udari! Može, aj polako, slušaj. Znači ovdje udaraš, buraz, nemoj u vazduh, e. Ništa ti nije skrivio, brate. Sve u redu. Aj, buraz, imaš ga sad. Znači, za sad smo slični. Polako. Šta smo slični, bre? To ne umem da udaram. Dobar si. Gle kako udara, gle. Doktorski. Ne mogu do 900 da dođu. Ja si posao, bro. Šta radi lik te, bro, ja sam se usro. Te, bro, šta radiš?
Daj se pomjerim, brat. Šta se dešava, buraz, nemoj ja. Au! Ne seri! Dobro, opet se udari. Ajde udariš. Ajde. Ako udariš više od mene... Ako udariš jače od nas dvojice, idemo gajbi. Može. Idemo na dejt, ja i ti. Opa, opa. U videu si. E, može ovo da bude u videu? Može, ajde. Čekaj, prvo reci kao ti ide Instagram. Promaja2a. Okej, okay, ajmo, ajmo. Jače od kemija. Jače od kemija. Ti si imao 80, bravo. Sad moram preći 900, ovo je najjači. Ja ću da ti pomažem, ajde. Možeš ti to? Ako pa da, sad ili nikad. Ovo ti zavisi život. O, sa gožu otvorio, puno! Ajmo, bre! 591, 951. Bravo, bravo. Doktor, bre. Mogao sam i više. Može. Znači, sad je bonus runda, lupamo šamare, tako da vidjet ćemo ko će veći, ko će jače udariti. Ajde, Kim ajde. Ili ja. Ajmo, može. Teora, dobio sam fast backer. Ja ću bijem sam. Bukvalno. Ovako mi keva kad sam bio mali, kad mi uradim domaći i kad pobjegne iz škole. Brad. Pasi, pasi tu. Au. Ajde, ajde, ajde buraz. Ako udari više od mene. Nije me dobio, nije me dobio. Res. 950, ja. 950. Da, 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 da. Ali danas high score koji imamo je 951, tako da vidjet ćemo da li će neki drugi youtuber moći da stigne. Evo Kim i dalje pokušava, ajde da vidimo šta ću raditi. Obavezno lajkujte ovaj video, napišite u komentarima ko bi mogao da bude sledeći moj sparing partner. Ja mislim da te niko neće dobiti, možda Niksa Ziz. Zvaćemo ga, vidjet ćemo. Janko, Janko jako udara. Da, Janko je tu u BG-u, tako da... Stvarno, on zna da udara. Ako video dođe do 50.000 lajkova, Janko je sledeći. Tako da obavezno lajkujte video, bacite subscribe i na moj i na njegov kanal. Zapratite nas na Instagramu. Ostavit ćeš link u opisu. Link u opisu, a nema linka. Lol. Tako da, bacite like, zapratite nas na Instagramu. Mi se vidimo u sledećem klipu, a do tada. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I